emisiju Beograd je dobar dan. Zvali su ga saradnikom sunca. Pisao je neke od najlepših stihova. Danas je deo pisanja i promatranja dvojice gostiju. Reč je o pesničkom vitezu Šumadije, o Dobrici Jeriću. Evo njega, evo i nas. Sa nama su Miša Ćirić, vitez vina Srbije, je li to taj zvaničan? Jeste. Vaš titularski deo. Jeste. I sa nama je gospodin Dragiša. Hvala što ste tu. Vi ste Dragiša Simić, besednik. Zdravičar i uspeo sam da zdravice zaštitim kao nematerijalno kulturno nasleđe našeg naroda i nalaze se na listi nacionalnih vrednosti Srbije. Ima danas poruka o tome šta bi još moglo da se nađe na listi UNESCO-a. Svakako jesu vredni, divni, talentovani ljudi koji su sa nama živeli. Pre 2 dana je 2 godine obeleženo kako nema velikog pesnika. Da vam kažem, pesnik postoji, legenda nikad ne umire. Zato se pobrinula ćirilica, Udruženje za odbranu ćirilice, koje nosi ime srpskog velikana Dobrice. Tako da, ovaj zbornik koji smo priredili, naravno u saradnji sa Udruženjem za odbranu ćirilice i prijatelji, to je, šta su prijatelji rekli o tom čoveku koji je ostavio dubok trag, gde su njegove pesme prevedene na 10-ak stranih jezika, gde je ušao u udžbenike, gde i deca za sve uzraste, znači za sve generacije je bio. I smatram da od nas negde oko 80 i nešto pesnika nismo uspeli da ga opišemo koja je to veličina bio Dobrica Jerić. Kažu, u oproštenom govoru, gospodin Ršumović kaže da je Dobrica bio temelj naše kulture iz čije su poezije deca učila najbolje o životu. Je li to i vaš utisak? Hvala vam, Jovana. Upravo sada Studio B gleda Siniša Milošević u Parizu, Goran Pilipović sa porodicom u Londonu, Gordana Radović u Čikagu, pesnikinja Jelena Bradonjić i Zoran Inić u Osečini. Dakle, ceo svet zna za ovog pesnika za koga je veliki Duško Radović rekao: ukrao, kopirao, preneo prirodu i voleo ćirilicu. Napisao više od 100 knjiga, pesama i ušao u mnoge antologije po kome se zna, a malo ko zna da je bio i urednik Nolita i da je sarađivao sa mnogima, pisao pozorišne predstave, humorističke pesme, igre i mnogo toga po čemu se zna i voleo najviše ono što mi širom sveta i koristimo i želimo da sačuvamo, ćirilica, Ć, i zato, Jovana, ovo Ć ćemo pokloniti vama, da s ponosom vi širite slavu ćirilice. A ja ću kasnije jednu pesmu pročitati o Dobrici Jeriću. Hoće li to biti ona o devojci koju je voleo u gradu, čiji je autor? Jeste, ona kaže: svi moji preci koje često sanjam bili su Srbi i ja im se klanjam. Sad su prah pomešan sa zemljom i peskom, mir dušama njinim u carstvu nebeskom. I ja njen potomak i dužnik od glave do pete, zemlja ljubac i đak Svetog Save. Želim da proživim, ostarim i umrem u zemlji Srbiji, da budem grumen ove zemlje o kojoj pevam bez predaha i u kojoj svetli prah mojih predaka. Rekao Dobrica Jerić i ostavio jedno zaveštanje, znate, Jovana, koje? Da njegove pesme uživo govori najbolji srpski zdravičar i besedničar Dragiša Simić. Pa da vas čujemo, Dragiša. Pa evo, ja bih radije govorio o pesmu koju sam posvetio Dobrici Jeriću, a nosi naziv Pesnik Erić, Dobrica, srpsko blago i riznica. Pisao je o seljaku, vojniku i đaku, i o kralju i prosjaku, i o svetinjama što nam ostaviše preci, o ljubavi i o deci, o livadi i potoku i najlepše opevanu pesmu iz grada devojku. Pisao je o Srbima u svakoj prilici, posvetio psalmi Srpskoj republici, a prkosnu pesmu što je napisao: hvala ti, Dobrice, što si postojao. Uvek su nam bila ozarena lica kada recituje naš slavni Dobrica. Po zdravici i besedi tražio je ko će da ga nasledi.
U patriotskim pesmama i zdravici on je uživao i za svoga naslednika baš mene je izabrao. Uspomena na Dobricu ostaće da živi sve dok bude ratara na njivi, a njegove pesme večito živeće dok se zemlja za suncem okreće. Lirski izbor naše duše, tako su o njemu pisali. U ovoj knjizi je više od 100 priča, lepih pesama i anegdota o druženju sa Dobricom Erićem. Ja sam ga tako i sreo na takmičenju dobrog i lepog govora na sajmu šljiva u Osečini, gde je bio predsjednik žirija, da pesnici zdravičak dobro govore, snažno govore, da se ne stide svoje zemlje. Upravo je bio ambasador da se poezijom, kulturom, umetnošću i znanjem brani ugled zemlje u Srbiji i svetu. Uspevao je u tome? Uspevao, sa nama nije živ, 2 godine samo fizički, ali njegove pesme traju, da mnogi i ne znaju da ih je pevao i Ibrica Jusić i Miroslav Ilić, niko možda i ne zna koje su humorističke serije, koje su poznate pesme na radiju, na televiziji, a svakako on je i naslednik Duška Radovića, koji je i ovu kuću u Studio B otvorio lepim rečima, govorom i nezaboravom. Sutra je važan dan za Studio B, 1. april, 51 godinu kasnije u odnosu na naš nastanak. Kakve su vaše želje za naše naredne dane? U ime onoga čime se ja bavim, a to je upakovana nostalgija, rasejanje za Srbijom, svi koji vas gledaju širom sveta, evo neka prvi čestitaju. Da budete vedri, veseli svakog dana, emisiju vodi Jovana. A ja bih, ako je moguće za kraj da kažem još nekoliko stihova od Dobrice, a to je: sačuvaj bisernu ogrlicu u kojoj su ti svi amaneti, Vukovu azbuku i ćirilicu, najlepše pismo na planeti. I govori lepo srpski kao i ja, da ti se anđeli s neba nasmeše. Srpski jezik je poezija, samo ptice pevaju lepše. A stvarno ste besedničar i po mnogo hvala. Dragiša Simić i Miša Ćirić bili su naši gosti. Hvala. Hoćemo li da pozovemo nekoga da nam se javi na 3612-111 i da u susret našem rođendanu darujemo nekoga? Lepom knjigom pesnički vitez Šumadije Dobrica Erić. Mnogo hvala. Javite se, čuli ste broj. Čuli ste i da postojimo 51 godinu. Evo